Zdravo svima, dobrodošli u novi video. Današnja tema bavi se tematikom koju, kao što ste primetili, uglavnom izbegavam i ne pričam mnogo o tome. Današnja tema se malo bavi politikom. I razmišljao sam da li uopšte ja da pričam o ovome, i dugo nisam, ali pošto se to već desilo dosta davno, prošlo je, završilo se i bilo je kako je bilo, a tema je ipak aktualna ovih dana. Evo i nešto iz moje perspektive. 5. oktobar 2000. Bio sam 5. oktobra ispred Skupštine, učestvovao sam u svemu tome i može sad da misli ko šta hoće i svakome to sada izgleda različito, ali ono što je bitno razumeti jeste da 5. oktobar nije nešto što se prosto desilo. To kako deluje kada gledate na televiziji, kada čitate ili vidite dokumentarac, pa to izgleda tako, ha, samo od sebe, sad eto, odjednom se skupili i paf. Nije baš tako. Tome su prethodile godine borbe protiv režima Slobodana Miloševića i ako ćemo o trenucima i dešavanjima, bilo je mnogo boljih trenutaka kada se to desi. Ali, eto, bilo je protesta, mnogo velikih protesta pre toga, i leto, i zima, i policija, i suzavac, veliki građanski i studentski protest 96. i 97. Zima, kordoni, zbog izborne krađe, zbog zloupotrebe institucija. Izašli smo da stanemo protiv takve prakse i trebalo još samo malo podrške koju nismo imali. Mi hteli da budemo svet, a svet nas častio sankcijama i izgovorom. Naime, sve to što se dešava, to je unutrašnja stvar Srbije, tu neće niko da se meša, moramo to sami da rešimo. Kapirano su prosto vlastima imali još uvek dobre sagovornike, dok u jednom trenutku više nisu. Onda 2 godine kasnije više ništa nije bilo unutrašnja stvar. Onda su nas zbog iste te vlasti koju nismo podržavali, zasuli bombama i uništili privredu i infrastrukturu, jer Bože moj, mi smo krivi što imamo takvu vlast. Ima jedna kletva koja kaže da Bog da živeo u zanimljivim vremenima. I ono da kaže, nama se samo ta zanimljiva vremena i dešavaju. A jedna od zanimljivih stvari je bila internet. Za opoziciju nije bilo mesta u medijima i u internetu se sada našao alternativan način komunikacije. Veliki mediji tadašnje vlasti još uvek to nisu shvatale ozbiljno, a mnogima je to često bio jedini izvor informacije. I tako preživili smo to bombardovanje i 2000. u avgustu održan je isto jedan veliki protest. Tu se već videla dobra energija. Prošlo dosta mirno, razišli se, otišli kućama, a onda nešto više od mjesec dana kasnije, ona je najbitniji, 5. oktobar. Već se znalo da će to biti veliki proces i da će doći masa ljudi, ali uglavnom su se očekivale one standardne stvari koje idu uz to. Znači, ono, malo galame, buke, frke, malo jurnjave sa policijom, tamo vamo idemo i eto. Međutim, kako su ljudi počeli da se okupljaju, bilo je jasno da je ovo ipak drugačije. Ljudi su dolazili i dolazili i pristizali. I to ljudi koji nikada nisu išli na proteste. Ljudi koji su trpeli, kojima je bilo dosta. Koji više nisu mogli. Kojima je to možda bilo poslednje što mogu da urade. Svako njih kao da je bio kap koja je prelila čašu. Ali toga je bilo, ti kap je bilo toliko da je toga nastala bujica koja se pretvorila u tsunami. Nešto neverovatno. I tako organizujemo se, krećemo iz kraja, vidim da kreću ljudi koji znam da, ma ne idu ni do grada nikad. Pre toga su videli protest samo na televiziji, ali tog dana su krenuli. I onako, krenuli smo dosta rano, baš smo tempirali da stignemo pred Skupštinu dosta pre onog zvaničnog zakazanog početka i već smo krenuli iskusno. Krenuli smo automobilima, pa smo automobile ostavili na Novom Beogradu. Jer ako krene frka, mnogo je lakše izlačiti se iz svega bez automobila. I neće ostati zarobljen negde u gradu, nego imaš čime da se vraćaš kući. I nismo jedini to uradili. Sećam se tog trenutka, idemo preko Brankovog mosta, peške, sredinom kolovoza, masa ljudi prelazi most, saobraćaja praktično i nema. Znači, ljudi su ili napolju i idu na demonstracije, ili su se pozatvarali u kućama, onako, u kaubojskom filmu pre dvoboja, čini mi se. Zatarabljeni. I stigli smo stvarno, bili smo skroz negde napred, malte nekod stepenica od Skupštine,
kamioni sa zvučenjima, masa se skuplja, nabija se, vrlo brzo više ne vidiš kraj, ono, ljudi dokle god pogledaš. To ste videli sigurno na fotografijama i uspeo sam i sebe da pronađem u toj masi na sutrašnjoj naslovnoj strani Blica i nešto kasnije isto velika fotografija u jednim nemačkim novinama, mislim da je bio Bild, a možda i nije. I idemo, tu smo, napred, oko skupštine kordoni i masa gurka napred i pritiska i tu sam bukvalno sa nekom grupicom koja je na stepenicama i forsiramo prema ulazu u skupštinu. Sabijamo onaj kordon, bukvalno već popuštaju, rasipaju se pred našim očima, vidiš kroz vrata da je unutra u skupštini isto puno policije, ja sam na vrhu stepenica, neki su već i kod vrata i bam, šok bomba negde blizu, ne vidim, ne čujem, nekako sam na nogama, suzavci, peku oči, peče grlo, znaš šta je, nije ti prvi put, ali kida, nekako se sklanjam ili me neko odlači iz te stepenice, nemam pojma. Malo mi se razbistrava i tu sam već negde na sred puta, na ulici ispred skupštine, masa u tom delu oko stepenica se komplet razišla valjda od suzavca, udaljavam se još malo do parka ispred gradske da se oporavim i nažalost tek tu pravim neke fotke. Imam nešto fotki iz dolaska, imam nekoliko od posle, ali eto tih udarnih 10 minuta valjda su bili suviše zanimljivi da bih fotografisao. Uglavnom već je sva masa tu, to je nešto popodne, jedan nalet na skupštinu, drugi, treći. U nekom trenutku ti kordoni se raspadaju i policija popušta i masa ulazi u skupštinu i to ste svi videli na televiziji i na snimcima. Nalaze gomilu spremljenih listića, totalni haos, pada TV Bastilja, RTS gori, informacije stižu sa svih strana, da li vojska kreće ili ne kreće, na kraju ne kreće, vojska daje podršku narodu, policija se predaje. Puno naći tu ostati do sutra, za svaki slučaj da nas bude što više, ali to je to. Završena je vladavina Slobodana Miloševića. Odmazde nije bilo, noć je prošla, svanuo novi dan, 6. oktobar. 6. oktobra saznali smo da su tu rame uz rame s nama bili i oni koje mi uopšte nismo videli dok se nisu pojavili kad se već sve završilo. 6. oktobra postavilo se pitanje da li smo uopšte mi bili tamo, jer ako je sudeći po medijima, navijači, Čačani, članovi otpora su to sami sve odradili, a 90% onih ljudi tamo nije bilo pripadnik ni jedne od tih grupa, tako da isto samo obični ljudi kojima je bilo dosta svega. Tako je većina tih ljudi koji su bili ispred skupštine 5. oktobra postalo manjina, ali demokratija je zakucala i na naša vrata. I eto, to bi bilo to. Neću mnogo da davim, ima sve na internetu. Lajkujte ovaj video ako vam se svideo, share, subscribe, komenti. Hvala što ste gledali.